Bravo, momci, svaka čast, ovako ni na fudbalskoj utakmici se ne navija. Hvala publici, mislim da je oduševljena. Massive Break Attack, videli smo se prošle godine, jako mi je drago što se vidimo ponovo. Dobro mi došli, s kim pričam? Anđelko, ja se zovem Anđelko. Ćao Anđelko, dobrodošli. Ovo je stvarno, znači, 2 puta sam se toliko uplašila da će neko od vas da nastrada. Koliko je potrebno vežbe? Strašno puno, ali? Pa da, potrebno je dosta trud. Dosta trud. Dobro, i gde vi sve ove vaše veštine možete da pokažete, osim, evo recimo ovako u jednom show programu? Pa svuda. Svuda, postoje takmičenja za ovu vrstu? Ima takmičenja, da. Mi, na primjer, sad 3. mart baš pravimo naše takmičenje Nike Power Circle. Tako da 10 zemalja iz Evrope dolazi, profesionalci iz Francuske, Engleske, Nemačke, Belgije. Znači, stvarno će biti dosta breakera. I želim ljude da pozovu da dođu u SKC, znači 3. marta. Sjajno. Neka dođu da vide ovakav spektakl, da. Želim da spomenem da našem drugu danas rođendan, pošto me... Srećan ti rođendan, svaka čast, molim jedan aplauz. Bravo. Bravo. Baš si ga odradio, da. Kaži mi, Anđelko, ajde da večeras, evo ja ti pomognem da izostavimo dame, sa obzirom, mislim, stvarno bi mi bilo žao da im se nešto desi, ali Era se strašno hvali sa raznim veštinama. Pa između ostalog i sa tim nekim fizičkim. Mislim, kaže da je uvek u formi. Pa šta misliš, je bi on mogao da ponovi da mu ti nešto zadaš, pa da malo, nemoj baš na glavi, ali... Nešto jednostavnije. Da proba ono na ruci nešto i tako. Ajde, Anđelko. Era, izvoli. Dođi. Joj, malo me uskinu kičma. Dođi. Hoćeš da ti pridržim sako? Hoćeš da ti pridržim sako? Ne, u sakovu. U sakovu ćeš? Pa ako pukne, ja nisam kriva da znaš. Bolje se skini. Ću se skinem? Pa skini se. Dajte mu jedan aplauz. Ajde. Anđelko će ja pokaže, nemoj se mnogo da ga štediš. Anđelko će ja pokaže, a onda ću režiju da zamolim da Eri da i muzičku podršku. Ajmo. Evo, probat ću jedan osnovni korak, samo ako mogu snimati. To, ritam, ajmo. Šta? A vidi ovo. Bravo! Svaka čast! Ajmo jedan. Bravo! Svaka čast, hvala. Svaka čast.